svaki se pas može dresirati. Samo je bitno kako da se nametne voli. Uzmeš sada svog psa, dovedeš ga bilo gdje, u bilo kakvu situaciju. Ne treba bježati od situacija. Nego uvijek treba da ulaziš u situacije koje su normalne, životne situacije. Ali tvoje je da psa kontrolišeš čitavo vrijeme. I on počne tebe da prati. Ako je on životinja čopora, on se tako i ponaša. On gleda ko je vođa čopora i tako počne da se ponaša. Ako je neki pas razuzdan, hiperaktivan, bezobrazan, agresivan, što god hoćeš, to je odlika njegovog vlasnika. Ne mora znaš da je vlasnik takav, ali je vlasnik dozvolio svom psu da tako radi. Ne mora značiti da će od najboljih roditelja djeca biti najbolja. Ne mora da znači. Ako oni dozvole svoje djeci da rade šta hoće, pa naravno neće biti dobri ljudi. Ali ako ti se postaviš na pravi način, onda će tvoje dijete da bude kao i pas, odgojen i kulturan. To je stvar odgoja ili dresure, kako god hoćeš, isto ti. Kaže, zašto meni pas radi nešto, bilo šta, pas mi radi ovo, pas mi laje bez veze, pa sve si ti to dozvolio. Ne možeš ti psu da objasniš nešto, nego samo možeš da mu pokažeš. Ne znam da neko ne protumači na drugi način, ali ovo bi trebalo predavanje da i roditelji za djecu da sluši. Pa tako je. Pa sve je tako. Svoje djeci dajem sve slobode, dokle god je to kreativno. I kad su bili mali, uvijek sam davao takvu vrstu slobode, ali ne mogu da dozvolim da dijete dira utrku sa strujom. Kako? Ne mogu da dozvolim da dijete razbija. Ne mogu da dozvolim da stavlja noge na sto. Pa odmah reagujem. Pa tako i kod psa. Ako ne želiš da te pas laje bez veze, ako ne želiš da napada druge ljude, ako ne želiš da napada druge pse, ako ne želiš da te vuče, da skače po tebi, pa nemoj da dozvoliš. Šta je sporno?